Poštovani gledalci, svodimo račune za ovu 2021. godinu kako u našoj opštini, tako i u nama susednim gradovima i opštinama. Ovog jutra pokušat ćemo da saznamo šta je sve urađeno u nama susednoj opštini Rača i kakvi su planovi kada je u pitanju 2022. godina. Gost jutarnjeg programa, Nenad Savković, predsednik opštine Rača. Želim vam dobro jutro, dobrodošli. Bolje vas našao, dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, 31. decembar, negde i prošle godine u ovo vreme pričali smo o godini koja je za nama, pa tako i ovog puta. Teška je godina i dalje. Ipak je koronavirus prisutan tu, ali moralo je da se radi i uradili ste dosta, čini mi se. Pa evo, za početak kažemo kakva je situacija što se koronavirusa tiče. Bila godina teška za zdravstvo pa, i učešće. Pa naravno, COVID godine sigurno nisu kao i godine kada se stvari odvijaju redovno i bez ikakvih problema. 31. decembar sigurno dan da sumiramo nešto što je se dešavalo u poslednjih godinu dana i da pričamo o planovima za narednu godinu. Kod nas dosta stvari odrađeno po planu, po budžetu koji smo planirali, projektovali, pre svega investicija. U drugoj polovini godine dosta investicija uz podršku Vlade Republike Srbije koji su nam čekali na realizaciju, su sada u realizaciji. Naravno, ovih dana očekujemo završetak javne nabavke za rekonstrukciju Doma zdravlja, jednog kapitalnog projekta oko milion i po evra je cijela investicija, nešto zaista bitno za Raču. Posebno sada ako znamo da je u COVID-u zdravstvo iznelo najveći teret i najveća problematika je bila na njima. Mi smo radili, bili smo malo pripremljeni rekonstrukcijom nekih ambulanti koje su primili i podržale sa ceo taj sistem rada, ali glavna zgrada Doma zdravlja je tek sada došla na realizaciju. Nadamo se da će ovih dana, bukvalno u desetak dana, biti završena javna nabavka, da ćemo dobiti izvođača i da u narednoj godini dobijemo jednu zaista novu rekonstruisanu zgradu sa svim pratećim elementima i po nekim malo boljim standardima nego što je to bilo do sada. To će sigurno da se odrazi na kompletnu sliku javnog zdravlja kod nas u opštini i da radnici koji su i podneli najveći teret u COVID-u dobiju jednu zgradu i opremu gde će moći lakše i efikasnije da funkcionišu. Imali dovoljno zdravstvenih radnika da podnese čitav ovaj teret? Zdravstvenih radnika da, s obzirom da je Rača dom zdravlja, mi imamo i dosta specijalista u Rači, interniste, pulmologe, urologe, svašta nešto što prati rad doma zdravlja, što nije uobičajeno kod nas postoje. Imamo dovoljan broj radnika, pre svega lekara opšte prakse, zato što najveći teret jeste bio na njima i na izdvojenim ambulantama i u samoj zgradi. Pedijatri zaista imamo stručno i sposobljeno osoblje koje je iznelo ovu situaciju na jedan zaista dobar način. E sad, da se možda vratimo na one značajne investicije kada je u pitanju i putna infrastruktura, komunalna, pa šta ste uradili kad su putevi u pitanju u samoj teritoriji opštine? Pa putevi, kao što smo rekli, ta godina bila takva kakva jeste, ali blaga zima, evo sada, bukvalno u poslednjih par dana se završavali neki projekti vezani za izgradnju puteva. Priveli smo kraju uspešno negde oko 5-6 km puteva u mesnim zajednicama Sepci, Saranovo i Bošnjene. Rekonstrukcija puta, krpljenje udarnih rupa u toku po mesnim zajednicama, atarskih puteva, makadanskih puteva, takođe dosta odrađeno. Nastavljamo naravno i u narednoj godini, dosta sredstava iz našeg budžeta opredeljeno za izgradnju, rekonstrukciju i izgradnju novih asfaltnih puteva po skoro svim mesnim zajednicama, stvari koje nas očekuju već početkom godine. S obzirom da sigurno investiranje će i sam budžet projektova za narednu godinu jeste investicioni budžet, gde bez obzira koliko projekata da se radi, nekako slika ostaje da kada pričamo sa građanima, kada je javna rasprava o budžetu koji se planirao za narednu godinu pre usvajanja, uvijek i prva tema jesu pute. Znači da zaista nedostaje još dosta puteva, opština Rača lokalnih, negde oko 200 km puteva, teško je to sve sanirati, teško održavati i graditi uporedo nove, ali kao i svake godine nastavljamo. Sad kažem, evo zadnjih nekoliko dana izgrađeno skoro 6 km asfaltnih puteva u tri mesne zajednice, od nove godine nastavljamo u skoro svim, sada ne nabrajam, obično nekog izostavim pa me zovu posle zašto nije kod nas, ali zaista ja mislim da u skoro svim mesnim zajednicama planiramo iz naših sredstava, naravno u saradnji sa Vladom Republike Srbije,
sa putevima Srbije očekujemo i neke puteve koji su pre svega međuopštinski, neki putevi koji treba da reše neke druge probleme, povezivanja opština, to su malo veće investicije i njih realizujemo uz podršku Vlade Republike Srbije i puteva Srbije. Nadam se da će ta praksa biti nastavljena i naredne godine. Vi ste... Javno komunalno preduzeće održava sve puteve, zimska služba radi. Ove godine sproveli smo neke izvesne štednje početkom polovine, prve polovine godine, posle toga malo više investicija, ali uspeli smo sa budžetom da sva preduzeća koja su direktni i indirektni korisnici namirimo sa sredstvima koja su neophodna. Pre svega želim da istaknem javno komunalno preduzeće koje napokon više nema zaostalih plata, da negde oko 19 lični dohodak dolaskom postavljenja mene kao predsjednika dugovali radnicima, sada je to stanje na nuli, izmireni su dugovi, čak planiramo i neke investicije, nabavku nove mehanizacije, neke stvari koje su neophodne da zaista sredimo to javno komunalno preduzeće, da ih opredelimo, osposobimo da funkcionišu na jedan pravi način, da zarađuju onoliko sredstava koliko im je potrebno i za održavanje, i za lične dohotke, i za mnoge druge stvari. Mnoge stvari i rade za opštinu kroz poverene poslove, održavaju vodu i postrojenje za preradu otpadnih voda i zimsku službu i groblja, sada u planu i sa njima realizacija projekta azila za pse, jedan zaista veliki problem koji se dešava u poslednje 3-4 meseca, mislim u svim opštinama, kod nas možda malo više izražen, da rešimo i tu problematiku koja će se odraziti naravno i na uštede u budžetu i planiranje nekih drugih sredstava. Evo, pominjete putne pravce vezane za vezu sa drugim opštinama, tu je opština Lapovo, tu je opština Batočina, Smederevska Palanka, eto taj, čini mi se, je rak rana, taj put koji nas povezuje, nadamo se da će biti realizovan, ali tu je i opština Rača je važna tačka na novom autoputu. Pa na novom autoputu dosta stvari sada realizujemo i u narednom periodu koje građani jednostavno ne vidi, to jesu planovi detaljnih regulacija, industrijske zone, svašta nešto što treba da se uklopi u saobraćajnicu autoputa, jedni zaista bitni planski dokumenti. Naredne godine, sada već početkom godine, raspisat ćemo javnu nabavku za prostorni plan cijela opština Rače, naravno i zbog vremena kad to treba da radimo i zbog trase autoputa. Autoput još nije u projektovanju pravom, ni projekat je odrađen, sad čekat ćemo te stvari da bude poznata konačna trasa puta, da uklopimo naše planove detaljnih regulacija, prostorne planove, da vežemo neke stvari na pravi način i da izgradimo autoputa, pozicioniramo i samu Raču i ostala mesta koliko je to moguće u tom interesu. Evo, pomenuli ste malo čas javno komunalno preduzeće koje je zaduženo za održavanje vodovodne i te kanalizacione mreže. Da li je bilo nekih radova ove godine što se vodosnabdevanja tiče? Šta je za narednu godinu projekat? Bilo je jedan veliki problem, vodosnabdevanja u Rači nije bilo rešeno, ja ne znam koliko godina više unazad. Što se tiče vodoizvorišta, što se tiče postrojenja za preradu pijaće vode, to sve radi besprekorno, vode ima, nije bilo restrikcija. Problem koji ostaje kod nas jeste vodovodna mreža u samom naselju Rača. Projekat je spreman, odrađen je negde na 14,5 km nove vodovodne mreže i jednog dela kanalizacijone mreže koje prati sve te radove i iskope. Pozicionirali smo ga kod Vlade, kod Kancelarije za javno ulaganje, očekujemo aktiviranje tih sredstava, kreditnih linija, čega već, što će pratiti te projekte ne samo za Raču, nego i za druge opštine. I nadamo se da ćemo biti među prvima, da ćemo biti među prvima koji će krenuti u realizaciju takvih stvari. Dobro, dakle... Očekujemo zaista naredne godine projekat je negde, ako se ne varam, oko 2 miliona evra. Kanalizaciona mreža? Kao i sve opštine, Rača, slušali ste i predsjednika Republike Aleksandra Vučića koji najavljuje te stvari i najavio već davno, opštine se pozicioniraju sad u prvom krugu, koliko znam iz naše okoline, da je Lapovo. Mi očekujemo da u drugoj fazi budemo spremni sa planskim dokumentima i svim tim stvarima da bismo ušli i mi u realizaciju tog projekta. Projekta Čista Srbija. Jeste, jednostavno nisu sve opštine bile spremne sa dokumentacijom da bi tako brzo mogli da odreaguju, ali radimo, prepisujemo, crtamo da se pozicioniramo za drugi krug. Ajmo da pređemo na školstvo. Ono što je, čini mi se, vrlo važna investicija je da je otvoren novi objekat predškolske ustanove. Otvoren novi objekat, posle ministra Ružića,
opštini Rača jeste bio povod otvaranja novog vrtića, napokon da sva deca, odnosno roditelji koji su zainteresirani, njihova deca budu upisana u predškolsku ustanovu, mogu da ostvare to svoje pravo. Meni posebno odahnuo mi mobilni telefon, jer više je bio haos od zvanja roditelja, zaista jeste problem. Veliki je bio i projekat dograđeno 700 kvadrata novog prostora. Fondacija Đoković takođe podržala, pomogla opremanjem 10 učionica kompletno za naše najmlađe. Mnogo bitne investicije, rekonstrukcija starog i jasenog dela. Ako se bavimo natalitetom, ako se bavimo načinima da suzbijemo belu kugu, ja mislim da je ovo bio ključni moment gde je zaista jedan od načina da rasteretimo majke, pre svega da imaju svoje slobodno vreme za sebe, da mogu da planiraju drugo, treće ili neko naredno dete, bez dobre predškolske ustanove, bez dobrog sistema koji se bavi prihvatanjem i čuvanjem, vaspitavanjem, negom dece, teško se to sprovodi. Koliki je sad kapacitet vrtića, koliko dece može da bude smešteno? Kapacitet trenutno oko 330, 170 trenutno po grupama, sad kako ide prilagođavanje, napravljeno su spiskovi, bukvalno sva deca koja su prijavljena mogu biti u objektu. Ostvarilo se pravo da budu u objektu, sad prate kako to ide, lekarske preglede i taj period prihvatanja u grupu i popunjava se to onako lagano. Nekako moram da se doteknemo i teme vezane za najmlađe. Opština Rača izdvaja i sredstva za novorođenu decu, tu su autosedišta koje ste davali, hoćete li i u narednoj godini nastaviti? Pa da, i finansijska sredstva i takve neke stvari. U principu, ovo što sam malo pre rekao, najbitnija stvar jeste rasteretiti majke da se osete slobodnim i komotnim, da mogu da rode dete. Na te stvari utiče puno stvari. Ne samo da će dobiti autosedalicu i ne znam, dva, tri prosječna lična dohotka i evo sad i od Republike od 1. januara 300.000 za prvo rođeno dete. Mnoge mere tih podrška postoje, ali pre svega osoba koja odlučuje da rodi dete, po meni jeste majka, to treba da prati. Mnogi stvari zavisi da li živi na selu, da li živi u gradu, infrastruktura škola, predškolske ustanove, posao, svakakve neke stvari koje utiču do toga da se odluči, posebno ako pričamo o trećem detetu, ajde prvo, drugo, to nekako funkcioniše, da bi se odlučile na treće dete, to povećava natalitet, postoje mnoge mere. Da li je došlo do povećanja nataliteta ove godine u Rači? Pa u Rači se dešava nešto specifično, to jeste bio povod gde su prvi put nisu mogla sva deca da se upišu u predškolsku ustanovu, jeste da se tu dešavalo nešto pozitivno. Sada ako uporedimo, na primjer, Palanku i Raču, u jednom momentu, prethodne 3-4 godine, pa ja mislim do ove sad godine, broj rođene dece je bio približno jednak. U Palanci i u Rači. Palanka ima mnogo više stanovnika, ali evo, popravlja se, mislim da je ove godine napokon Palanka prešla, da će taj trend biti u Palanci, da se nešto dešava. Sigurno da sve ove stvari koje nabrajam utiču, to nije prosto jednostavno obezbediti kvalitetan život, obezbediti vreme za sve i odlučiti se na treće dete. Što ste radili po pitanju škola i kakvi su planovi za narednu godinu? Škola je završen, projekat rekonstrukcije centralne osnovne škole u Rači, veliki projekat sa zatvorenim bazenom, negde oko 5 miliona evra ceo projekat, jedan projekat koji nas očekuje u narednom periodu. Nešto što sada radimo sa kancelarijom, što smo ostvarili posetom predsednika Aleksandra Vučića Šumadijskom okrugu, jeste i osnovna škola u selu Đurđevu. Jedan stari dotrajali objekat gde zaista više nemoguće izvoditi nastavu i zbog bezbednosti, zbog svega. Raspisana prošle nedelje javna nabavka, vrednost projekta o 216 miliona. Dobre stvari. Očekujemo da za narednu školsku godinu deca krenu sad, i to je ta problematika, jeste tog tipa gde sad mnogi roditelji voze svoju decu u druge škole. Zbog uslova, zbog svega, odlučuju se da odaberu drugu osnovnu školu, a ne materinu školu gde ta deca treba da idu. Uslovi zaista ne postoje. Mali broj dece, rekonstrukcijom i uređenjem te škole, sigurno da će se mnoga deca zadržati u svojim mesnim zajednicama, pre svega mislim na mesnu zajednicu Đurđevo. Gravitiraju još par sela, Borci, Donje Jarušice.
Nekako oni koji žele da ulažu u opštinu Rača žele da imaju dobre puteve, to ste uradili, radit ćete i dalje u Rači, funkcionišu i rade mnoge firme, najznačajnije Jura, kako funkcionišu, kako ostale firme funkcionišu, da li je bilo novih zapošljavanja ove godine, to je bilo je, Rača u principu nema velikih problema sa sa radnicima koji nisu upošljeni, nezapošljenost je negdje ispod 10%, znači. To je dobra stvar, Jura je radila sigurno kao najveći poslodavac, preko 2000 radnika radi u samoj Juri, bili su novi konkursi, otvarali su nova radna mesta, prihvatali su nove radnike, druge firme, isto ni jedna firma od ozbiljnijih firmi koja posluje u Rači nije se zatvorila. Nije bilo otpuštanje radnika, što zaista želim da pohvalim. U ovom vremenu kad je bio problem mnogima da posluju, da funkcionišu u COVID-u, sigurno da na to su uticale i mere Republike Srbije da podrži mala srednja preduzeća, da ne dođe do toga da radnici gube posao. U Rači to nije bio problem, fali ne samo infrastruktura, isto veliki projekat koji očekujemo jeste obilaznica oko same Rače. Da li će tu ući u fazu izgradnje pre ili prolaskom vožda Karađorđa, pretpostavljam sigurno da da, jer i zbog same petlje koja će biti u Rači, verovatno će se to pozicionirati kroz jedan projekat. Mi smo isprojektovali, završili neke faze nas očekuju vezane za eksproprijaciju i kupovinu zemljišta od privatnih lica, polako to ide, pakuje se, sigurno da taj autoput Voš Karađorđe doneće puno stvari koje će da prate, puno sadržaja, kroz puno mesta prolazi, treba sve to sagledati, ovo što kažem, pripremiti planove detaljnih regulacija, uklopiti u taj veliki projekat da to funkcioniše na pravi način, pre svega mislim na samu Raču i na selo Viševac kao mesto rođenja Vožda Karađorđa, gde je u neposrednoj blizini prolazi autoput za sada, otprilike. Evo, rekli ste da je nezaposlenost manja od 10%, to znači da ima posla i da su većina zaposlenih, važno je ostaviti mlade da budu u Rači, a i na neki način ih motivisati i da uče i da rade. Da li je bilo subvencija i da li su u planu za narednu godinu za učenike, studente? Jesu završeno i ove godine kao i prethodnih godina, po uslovima sad, da ne pričam prosek sve i svašta, prevoz učenika, svih učenika, srednjoškolaca, organizacije prevoza za osnovnu školu takođe funkcioniše. Ostalo nam je, evo sad početkom godine završavamo, treba da raspišemo javnu nabavku za još jednu školu, to je škola u Popoviću koja trenutno ne radi, gde se pojavi određeni broj dece, gde je na zahtev roditelja pokrenuta inicijativa da tu školu isprojektujemo, rekonstruišemo. U toku je, očekujemo odobrenje sredstava početkom naredne godine, raspisivanje tendera i za to, energetska sanacija svih škola pri kraju, sada osnovne škole u Saranovu kompletno, zamena stolarije kompletne, i u narednoj godini svih škola koje već nisu, dosta škola smo odradili, ostalo je još škola koje nisu energetski sanirane, rešit ćemo, ja se nadam, do kraja leta. Dobro, evo, budžet za narednu godinu je usvojen, 740 miliona dinara je planirano, deo sredstava pretpostavljeni bit će izdvojeni za putnu infrastrukturu i za komunalnu, ali i eto, možda da izdvojimo jedan deo vezan za poljoprivredu. Pa naravno i za poljoprivredu, kao i svake godine. Projekcija budžeta, kao što sam malo pre pomenuo i u javnoj raspravi, jeste bukvalno infrastruktura, putevi, bez toga definitivno ne može. Znači, svi žele da imaju asfalt. Svi žele da imaju asfalt, svi žele da imaju uređene mesne zajednice, da imaju dobre puteve, dobru struju. Broj jedan, sigurno, pa malo prazno, pa ostale investicije. Tako da budžet i hoće biti pre svega usmeren na nove puteve. Jedna nova stvar koju ćemo raditi u samoj Rači jeste novi vatrogasni dom sa podrškom ministarstva policije i sa ministrom lično, da opredeljena će biti sredstva za izgradnju i izmeštanje vatrogasnog doma koji je sada u jednom vrlo loše pozicioniran. Izmestit ćemo ga bliže sa brećanicama, menjat ćemo neke placeve, parcele, učestvuje opština u celom tom projektu, pre svega na interes građana, interes same opštine, gde ćemo i u industrijskoj zoni pridobiti neke placeve koji trenutno koristi Ministarstvo unutrašnjih poslova.
opredelit ćemo plac naš za izgradnju, na uštrb toga ćemo menjati te placevi i dobit ćemo nov savremeni vatrogasni dom sa halom za smeštaj vozila. Evo sada pre 15. dana smo dobili jedno vatrogasno vozilo, morali smo da opredelimo jednu našu garažu, da rekonstruišemo staro, zaista nismo imali gde da ga držimo parkirano. Osim ovih, što je još planirano od bitnih investicija u opštini Rača? Pa već sam nabrojao dosta, vodovod, obilaznica, škole, vatrogasni dom, dom zdravlja, to su sve investicije, zaista velike kapitalne koje će biti realizovane u narednoj godini, dosta puteva, planirali smo i međuopštinske puteve, put sa Palankom koji pričate, takođe zaista sa predsednikom opštine Palanka vršimo pritisak inicijative non stop da se taj deo puta reši. Taj deo puta jeste na teritoriji opštine Smederska Palanka i delom Velika Plana, nekako razvoje jeste drugačije preduzeće za puteve Požarevac, mi sarađujemo sa Kragujevcem, teško to ide da nekako konačno dođemo do tog rešenja. Ja se nadam da bit će i to. Svako pre svega postavlja neke planove i pozicije koje su primarne, sekundarne, dosta se odradilo što se tiče putne strukture i u Rači, u Palanci dolazi taj put, verovatno vrlo brzo da i on bude rešen. Kultura, sport, bit će izdvojena sredstva i za te namene, naravno, za udruženja brojna. Za udruženja kao i svake godine, kultura, sport, nešto malo više, krećemo da radimo sa mladim kategorijama, da opredeljujemo sredstva za pre svega rad stručnih lica, profesore fizičke kulture koji će raditi sa najmlađima. Evo sada od 15. januara kreće da radi škola odbojke za najmlađe koja će biti besplatna. U planu je još dosta takvih aktivnosti da pokrenemo. Jednostavno, u Rači godinama se ne javlja da se pojavljuje kvalitetan sportista, znači da nešto se propustilo, nešto se nije radilo kako treba. Krenut ćemo od početka, od najmlađih nadalje, nadamo se da ćemo dobiti taj prosek da iz Rače imamo zaista spremne i dobre sportiste. Ima ih, ali ne u mnogo sfera koliko se to očekuje, koliko je bilo ranijih godina. Nešto je to propušteno, radilo se sa nekim klubovima po seoskim sredinama gde bukvalno jeste to nešto što građani vole, ali što se tiče samog sporta to nije dao rezultate. Sada ćemo malo da promenimo neke stvari, krenut će da se radi sa najmlađima, pa ćemo valjda na pravi način. Imali smo prvake Evrope, imali smo drugo mesto u karateu, imali smo tu u školu futsala, reprezentativce, svašta nešto, nije to loše, ali očekujemo da to podignemo na malo više. Evo, nekako znamo da početkom februara kod vas u Rači se dešava i nešto vezano za vino i rakiju. Hoće li ga biti ove godine taj festival ili... Pa naravno, nećemo da prekidamo. Prošle godine, bez obzira na COVID, verovatno da rakija je prepoznata i kao lek od COVID-a, negde oko 300 uzoraka i takmičara je bilo u Rači, zaista po žiriju, po kvalitetu prijavljenih alkoholnih pića, kažu da odavno nije bio takav skup, nastavit ćemo i ove godine. Turistička organizacija to sprovodi kao i mnoge druge manifestacije i jedva čekamo da stane ovaj COVID, da se jednostavno vratimo nekim pravim stvarima, pravim vrednostima, da se narod okuplja, da se družimo, da realizujemo. Evo, amatersko pozorište u Rači sada premijera pre par dana, dva, tri dana je trajala ta predstava da bi mogli svi po rasporedu da je pogledaju. Mnoge druge stvari što se tiče folklora, što se tiče našeg amaterskog društva, naravno stoje, svi treniraju, vežbaju, čekamo da to sve krene, prva frula Srbije, razne druge manifestacije koje prate celo leto u Rači. I evo, moram da vas pitam, jeste vi kao predsednik, prvi čovek opštine, zadovoljni onim što ste uradili ili je moglo više da se uradi? Moglo je verovatno više. Pa moglo je više, uhvatili smo neki ritam i mnogo bi lakše i bolje funkcionisalo da nije došlo do COVID-a. Ali imate dobre saradnike? Naravno, pa ne bismo imali takve rezultate. Mislim, ja sigurno sam ne bih. Dobro, evo, na pragu smo 2022. Tu su i božićni praznici, tu je i pravoslavna nova godina. Šta su vaše želje? Morat ćemo neki dan pre svega, zaista, kao i u svim firmama i u opštini, pred kraj godine se dosta radi, usvaja, realizuje, raspravlja. Ili ima para u budžetu? Para u budžetu ima, prenosimo sredstva, davno nije bio takav budžet
Evo baš sada kad smo pričali na Skupštini, pričamo o tome, gledam kao da mi ne veruju da prenosimo neke milione u narednu godinu. Želim da poželim građanima u novoj 2022. godini pre svega puno zdravlja. Znači to na prvom mestu, zatim ličnog uspeha, profesionalnog, da budemo živi, zdravi, sve će da se izgradi, da se napravi, ide to kako ide. Zdravlje broj jedan, a za dalje ćemo se snaći.